idemo, bre. Gde ćete? Veče, što ti? Dobro, ovo svi drugu da te ne bi stupanje. Ajde. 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 Cela familija, da? A da nas slikaš hoćeš, aha. Ima ono plavo, gledaj plavo. A? Ja tebe, gledaj idemo. Moram da ono je A meni se vidi meni, ono sve sve. Počinje da mi radi ono. Pa da, moram vamo da dođe. Dođi. Možeš da još neki pa? Evo, vidi, vidi, to, vidi, vidi. Eto, to, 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 to. Ajde, vidi kako se jedan slika, nešto čudno. Vidi njega, kako napravio masu. A možeš ti dođi samo, dođi ovdje, evo, malo blizu, tu, evo, tu. Thank you.